U pleh koji sam obložila papirom za pečenje složit ću opranu papriku. I papriku sada nosim u prethodno zagrejanu rernu na 250 stepeni da se peče. I pleh stavljam ovako bliže gornjim grejačima. I evo nakon 20 minuta pečenja kako izgleda paprika i sada ću okrenuti na drugu stranu. I vraćam papriku u rernu da se peče još 5 minuta. Evo ispekla sam paprike i sada ću ih staviti u šerpu. Poklopit ću paprike i sačekati da se ohlade, tako će se lakše oljuštiti. I paprike su se ohladile i sada ćemo ih očistiti od ljuske i od semena. Vidite kako se to lagano sada čisti. Fino su se potparile. Izvučete peteljku i očistite seme. I ovako očišćene paprike stavljam u lonac. I kako ćete prepoznati kvalitetnu papriku? Lako se ljušti, mesnata je i ima malo vode. Očistila sam papriku i sada ću je iscepkati. Cepkate ovako na manje komadiće i stavljamo je u cediljku da se dodatno paprika procedi. I ovako očišćene paprike ostavit ću da se malo procede. Sada ću u jednu dublju šerpu sipati 200 ml ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i sada spuštam papriku u šerpu na prženje. I papriku sada mešamo, smanjimo temperaturu na nižu, da ne bi paprika izgorela. I mešate i upržavate narednih 40 minuta. Dok se paprika prži, iseckat ću 2 glavice belog luka. Sada ću začiniti papriku. Dodat ću 2 kašike soli. Dodat ću seckani beli luk. Zatim ću dodati 4 supene kašike 9% sirćeta. I sve ću ovo promešati i nastaviti dalje da prži. Ja sam salatu probala i dodat ću još soli. Znači nema tačne mere za ovu salatu, dodajete so po vašem ukusu. Dodat ću još 2 kašike i promešat ću. I dodat ću još 4 supene kašike 9% sirćeta. Promešat ću i pržiti još 10 minuta. Tegle sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta, a ovde u ključaloj vodi sterilišem poklopce. 10 minuta. I salata je gotova i sada ću napuniti tegle. I pre zatvaranja tegle očistit ću vrhove da poklopac lepo nalegne. Čistim sa sirćetom. Sad ćemo staviti čisti novi poklopac i dobro zategnuti i tako ćemo odraditi sve tegle.
I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 3 kg opranih paprika i prvo što ću raditi, poređat ću ih u pleh da se ispeku. I ovako pripremljene paprike nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peku. Paprike stavljam u rernu, rešetku sam digla bliže gornjim grejačima. Stavljam da se peče, uključujem rernu na 250 stepeni i pečem 20 minuta. Sada ću iseckati 2 očišćene glavice belog luka. Iseckat ću ovako na listiće. I evo nakon 20 minuta pečenja kako izgleda paprika. Sa jedne strane se zapekla, sada ću je okrenuti na drugu stranu i nosim istu u rernu jedno 5 minuta da se lepo zapeku i sa druge strane. Okrenula sam paprike i vraćam ih u rernu na 5 minuta da se zapeku. I evo nakon dodatnih 5 minuta pečenja kako izgledaju paprike i sada ću ih staviti u šerpu. I paprike ću sada poklopiti sa poklopcem i ostaviti tako da se potpare i ohlade da mogu lakše da se oljušte. I evo paprika se ohladila i sada ću je oljuštiti. Skinut ću ljusku, vidite kako se sad to lagano sve skida. I peteljku. Taman će izaći i seme i ovako očišćenu papriku stavljam u jednu činiju. I tako ćemo očistiti sve paprike. I evo očistili smo paprike i sada ću ovu tečnu što smo dobili procediti da odvojimo semenke. I evo paprike smo očistili i sada ćemo ih ređati u tegle koje su čiste i oprane. Uzimamo papriku i stavljamo u teglu. Zatim ću staviti malo belog luka. Zatim ređamo papriku. Opet malo belog luka. I tako ću raditi naizmenično dok ne napunim teglu. I evo ovako izgleda kada smo napunili teglu i sada idemo dalje. Punimo sve dok imamo paprike i beli luk. I kada smo napunili tegle, sada dodajem so. Dodat ću po pola kašičice. Vi dodajete po vašem ukusu. Zatim u tegle dodajem po 2 supene kašike 9% sirćeta. Zatim ću sipati sok koji smo procedili, koji nam je ostao od paprike. Uzmite ovako viljušku, malo se pomognite da prođe svuda tečnost. I napunimo tegle. I na kraju ću vrhove tegli premazati sa sirćetom da se lepo skine i nečistoća i da može lepo da se zatvore
poklopci da lepo nalegnu. I to ćemo odraditi tako svaku teglu. I na kraju ću tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Sad ću raditi pasterizaciju, za to mi je potrebna šerpa, na dno ću staviti krpu i u šerpu ću poređati tegle. I sipat ćemo vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. I evo, pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle. I ovako ostavite tegle da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ispeći ću 5 kg paprika. Ovde sam ispekla već 3 kg i ostalo mi je 2 kg koje ću ispeći u rerni. I sada ću paprike poređati u pleh koji sam obložila papirom za pečenje. I paprike nosim u rernu da se peku na 250 stepeni. I paprike sada stavljam u prethodno zagrejanu rernu, ovako bliže gornjim grejačima, da se peku 20 minuta sa obe strane. I evo, nakon 20 minuta pečenja, kako izgledaju paprike, evo i sa druge strane su ispečene, i sada ih stavljam u šerpu. Tu ću ih ostaviti da se ohlade, da može lakše da se ljušte. I zatim ću paprike poklopiti i ostaviti da se ohlade. I paprike su se prohladile i sada ćemo ih očistiti. Skinut ćemo ljusku. Vidite kako se to sad lako sve skida. Peteljku i sa druge strane. Raseći na pola i očistiti od semena. I ako ostane neka semenka, nije ništa strašno, dobro je za probavu. I ovako očišćenu papriku stavljamo u činiju. I tako ćemo sve paprike očistiti. Očistila sam paprike i sada ću ih iseći. Ovako na male komadiće. I tako ćemo iseći sve paprike. Isečene paprike stavljam u cediljku da se dodatno ocede i nastavljam dalje sa sečenjem. Iseckaću jednu glavicu belog luka. Iseckala sam beli luk i sad ću iseckati jednu manju vezu peršuna. Isekla sam i peršun i sada će mi trebati sok od jednog limuna. U jedan dublji tiganj sipaću 100 ml ulja i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštam papriku na ulje. I sada ću papriku malo promešati. Dodat ću sada jednu kašiku šećera, jednu kašiku soli, seckani beli luk, peršun, 100 ml 9% sirćeta i sok od jednog limuna. I sve ću ovo promešati.
I sada ću papriku poklopiti i ostaviti ovako da se krčka 10 minuta. I evo nakon 10 minuta krčkanja kako izgledaju naše paprike. Fantastičnog su ukusa i predivno mirišu. I papriku sipam u tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I evo, napunili smo teglu i idemo dalje. Sada ću obrisati vrhove tegle, da poklopci lepo nalegnu i da se lepo zatvore. I zatim ću tegle zatvoriti čistim i novim poklopcima. I zatim ću tegle okrenuti naopako. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!